Stigla nam je gošća, sela je u studio, a onda je nešto zaboravila i izašla iz studija. Srpska spisateljica, slikarka, bivša košarkašica, kao i bivša osuđenica i članica međunarodne organizovane kriminalne grupe Pink Panteri. Ona nikad ne zaboravlja hrabrost, ni pamet, ni mudrost. U ovom momentu je zaboravila knjige. Olivera, dobar dan, dobrodošli. Bolje te našla. Kako ste? Dobro, hvala. Evo i knjige stižu. Svakog dana, pre emisije ste mi rekli, svakog dana trčite 50 minuta u šumi. Svaki dan počinje sa 50 minuta trčanja i to u šumi. Da, a u zatvoru kad ste bili? Isto, samo nije u šumi, nego u zatvorskom dvorištu. Tamo nema šume, ne vidiš je godinama, ništa zeleno. Ni listić jedan, samo beton, ali opet trčiš. Kada ste prvi put, ali ajde da počnemo od početka. Kažu da detinjstvo utiče na čovjekovu profesiju i na budućnost. Kako je vaše bilo? Neki psihijatri kažu da nesrećno detinjstvo i nedostatak ljubavi, da sad ne nabrojevam sve ostale nedostatke, stvaraju kriminalce. Istina, ali izuzeci potvrđuju pravila, tako da ja sam izuzetak koji će potvrditi drugo pravilo, da to baš nije uvek tako. Znači, ne možemo sve ljude gledati kroz jednu prizmu i kroz jednu definiciju, ali da sam se s tim susretala i jesam, da je većina prijatelja ili bliskih ili nebliskih saradnika bila iz disfunkcionalnih porodica, jeste, da ja idem iz jedne tradicionalne i zdrave i dobre i sretne i vesele porodice idem. Kako je to moj put otišao tako ukrivo, ne znamo, ali evo kako sam se ispravila, potvrđujem da ipak snagu sam našla verovatno u tim prvim danima i u tom sretnom detinjstvu da se izvučem i vratim na pravac. Jer kriminal, iz kriminala se teško izlazi i ja sam primjer da može, ali opet ponovo izuzetak potvrđuje pravilo. Znači, retko, ali moguće. Verovatno zbog tog dobrog detinjstva. Ako u nečemu vidim snagu, da sam se izvukla i da mi nešto je dalo podršku i mogućnost da izađem iz toga, je ta neka prošlost moja dobra. Udali ste se, dobili ste sina i vratili ste se košarci. Zašto ste se razveli i kada ste se razveli? Davno sam se razvela, znači to me ima sada 2001. godine, znači ja venčali smo se 96. bili smo u braku 5 godina, to je, mogu da kažem, kraći brak, ali brak ne prestaje onog trenutka kad se razvedeš, ili bar kod mene je tako bilo, možda da ne govorim u ime svih žena i muškaraca ovoga sveta. Ja sam veoma bila zaljubljena i veoma volela svog muža i mislim da sam ga volela pa jedno 4 godine i posle razvoda braka. Ali sam se razvila jer sam jednostavno bila razumna, logična. Rasudila sam da naša veza nije na neki način toksična, ne prava u braku. Iako ima puno odricanja i posvećenosti, mora da se osjeća neko zdravlje. Ne sme da se osjeća ta toksika. Ako se osjeća ta toksična veza i stalno neki stresovi i besovi, to nije zdrava veza. Iz nje treba izaći. Toliko sam bila razumna da ode mi da se razvedem, ali mom srcu se nije moglo narediti. Još jedno 4 godine sam se ja bavila mojim mužem i posle razvoda. A vi ste tražili razvod? Ja sam tražila razvod. Baš nekako simpatično. Tražila sam razvoda, volela sam tu osobu. Sjećam se razvoda braka da je bio nestvaran. Obično se čupaju za kosu, svađaju se na tim brakorazvodnim parnicama, kod nas sve naopako. Ja sam plakala silno i ljubili smo se posle razvoda i puštao mi muž bivši neku muziku od koje se mnogo plače. On zna šta ja volim, slomio me. Da. Pa kaže, Olja, ajde se pomirimo. A ja neću, kao, ma čudo jedno. Ali ponosna sam zato što i posle toliko godina i posle sigurno, niko se ne razvodi zato što je bila idila. Zato što je bilo problema. Ali ponosna sam što i posle toliko godina nema zle krvi među nama i nikad nije bilo. Ponosna sam i na to da se nikad nismo svađali ispred deteta. Ponosna sam i na to da nikad nismo huškali to dete jedan protiv drugoga. Nekako čudni životi, čudni ljudi, ja i on, nismo baš primjer za ovu normalnu populaciju, ali kao roditelji možda i jesmo. Pa definitivno, pošto gledajući vašeg sina i tekako jedno zdravo dete. Moj sin je naša lična karta i nekako na to sam veoma ponosna. Eto ga.
Je li istina i da li sam ja dobro razumela da je bivši muž bio donekle prestupnik? Ne donekle. Bio i tekako i da ne kažemo jest. Hajde da mu damo šansu da više nije. Moj bivši muž je odležao 13 godina dugu zatvorsku kaznu, a ja 8. Ukupno 21. Jedan čudni par o kome danas pričamo. I zašto je? Ne znam da li ste govorili. Isto, ista dela. Mislim ista. Samo druge destinacije. Ja sam birala ove tursko-grško-mediteranske, a on zapadno-evropske. Odležao je svoje kazne uglavnom u Nemačkoj i Švajcarskoj. Većinu tih godina. Malo u Danskoj, a ja je to po Grčkoj. A isto nam je zanimanje. Znači Pink Panteri. Ako to tako kažemo, eto ja to... U svetu kriminalnom ozbiljni ljudi ne govore nikada ja sam Pink Panter. To je jedan mit koji je stvorila policija, pa je sad lako narodu da prepozna kad ja to kažem. To su dela teške krađe akteri, znači za letanje autom u zlatare, oružene pljačke ili ne, od prilike, istog zanimanja. Vi na početku niste bili neko koji je učestvovao u pljačkama, nego ste organizovali, je li tako? Tako je. Zašto ste i kako ste se odlučili da onda... pljačkate i vi da budete... Ne, nisam ja izvršno lice nikada. Ja sam oduvek organizator, s tim da ta moja organizacija se kreće polako. Ne možeš da se pojaviš u jednom novom svetu gde žena uopšte nema, gde je muški svet i da dođeš i javiš se dva prsta i kažeš ja sam organizator. I niko te ne čuje. Naravno, da bi došao do te neke tačke, da kažeš da organizuješ nešto i da imaš svoju neku grupu, prođe jedan... veći broj godina i silna iskustva i događaj da bi ti mogao da kažeš da, ja sam bio taj organizator. I to je u toj lestvici nekoj kriminalnoj ili tačnije na sudu najteža kategorija. Mnogo je teža kategorija biti organizator nego izvršioc. Jer izvršioc je neko dao naređenje, a organizatoru niko nije dao. On je sam napravio. Znači, od njega kreće neka piramida. Za to je trebalo godine ludiranja ili truda. Kako ćemo to nazvati? Truda. Tako je. 2006. ste vi prijatelj i još njih dvojica prvi put uhvaćeni da ste vi bili tu. Prijatelj je već bio osuđen. Ispričajte nam taj događaj kada su vas policajci zaustavili posle te krađe. Bilo nas je četvoro, ne troje, bilo nas je četvoro, s tim da dvojica ljudi naših su otišli u jedno mesto, dešava se krađa, teška krađa, mislim da je Šopard, Kartije, radnja u jednom hotelskom kompleksu, zatvorenog tipa, ima security koju obezbeđuje. Oni su preskočili zid, ja sam bila tu ispred iz kontrola šta se dešava na polju, radili su taj posao i dvojica su otišli za Hersonisos, gde je jedno turističko mesto jako frekventno, a mi smo krenuli za Iraklio, ja i taj moj prijatelj, zato što on pričao grčki dobro, ja isto takođe, bili smo sigurni u nekako, ostavili smo, već smo sklonili to zlato na određeno mesto gde je bio dogovor i bili smo čisti, to ja tako kažem, čisti, jel, u automobilu, nismo imali nikakav ni nakit, ni ništa, nas dvoje smo seli, ja sam vozila, imali smo uredne papire, on falš, ali to je za nas uredno, kad su dobri falš papiri, onda kažeš uredno, mi to smatramo u tom svetu uredno. A moj je bio originalan, tako da nisam osetila neku papreteranu, bilo je to ne prvo, nego milion i prvo delo koje se dešavalo u mom životu, tako da sam imala i rutinu, iskustvo neko. Zaustavljeni smo na rutinskoj kontroli, posle jedno dva kilometara, to se sve dešava na Kritu, Krit je ostrvo u Grčkoj i nezgodno je na ostrovima raditi, zato što je malo, zato što ima jedan put koji je centralni kojim se krećeš, nema mnogo mogućnosti za bekstvo neko pametno ili neko maštovito. Znači, zaustavlja nas rutinska kontrola policija, gledaju u gepek, nema ništa, gledaju šta ima po auto, ništa i policajac stavlja ruku u zadnje sedište da vidi da slučajno tu nešto nema i nalazi pajser. I to sa cenom iz prodavnice. Ja nemam pojma da je taj pajser tu. Moj prijatelj je, jer smo zajedno smo, ali svako funkcioniše, ide po čitav dan, nismo zajedno. Naravno, svako ima svoje obaveze. Nije mi rekao, a zaboravio je da je kupio taj pajser i stavio ga ispod sedišta, da ga sakrije dok se vozi. Ovo je čisto, ako ga ne bude neka kontrola i turistička, turisti se tu da kreću, da bude čist. I on je to stavio i zaboravio i oni nalaze taj. I to je
već sumljivo za grčku policiju i za svaku policiju. Negde kilometar, dva, tri od mesta gde se desila krađa, nalaziš u dvoje stranaca i pajser, odlaze nas u policijsku stanicu i odmah njemu izlaze na otiske papiri da je on već višestruki povratnik zatvorski, da ima baš kategorije za takvo delo i postajemo sumljivi i naravno ostajemo u zatvoru. Tako to izgleda u Grčkoj. Ne treba mnogo dokaza, ne treba mnogo pameti u Grčkoj. Začas posla se nađeš u zatvoru, a kad se nađeš u zatvoru, minimum 18 mjeseci ćeš čekati sud. To je jedna zemlja nezgodna po pitanju pravosuđa maksimalno i zatvora. Ne treba isprobavati. Koliko je vaš sin tada imao godina? To je prvi put kada ja padam u zatvor. To je 2006. i moj sin tada ima 10 godina. E, s obzirom na to da je on došao tek posle 2 godine da vas vidi, je li tako? Da. Koliko ste se puta čuli sa njim i kada je bio taj prvi poziv? Da, zatvorenici su kraljevi snalaženja, znači odmah nađeš neku varijantu, poluvarijantu, to su neki nestvarni uslovi u kojima živiš i oni te teraju da se brže snalaziš nego ljudi napolju i mi imamo kartice i pravo da se javljamo, tako je bar u Grčkoj, sa tih telefonskih govornica zatvorskih. Ali to je dosta, za Grke je lako, za strance je teško, zato što je jako skupo kad zoveš inostranstvo tom karticom, a i limitiran si, imaš 2 kartice nedeljno ili 4, sad se više ni ne sećam, u kantini možeš da ih kupiš, tako da si ograničen. Ja bi da sam te koristila tim karticama, mogla si sinom da se čuje možda 20 minuta nedeljno, a to je jako malo. Onda se nađe odmah kombinacija kako pozoveš grčki broj, taj grčki broj te spoji sa, moj sin također nazove grčki taj broj, i onda nas spoje i onda mi pričamo, onda se nalazi jedan paket jeftinih razgovora i onda to ispadalo relativno jeftino, mesečno možda 100 evra, na primjer 150 evra nas je koštalo to da se mi čujemo svaki dan najmanje pola sata. Ko vas je, kada ste prvi put bili u zatvoru, ko vas je podržao? Ko vam je slao novac? Da. Pa ja sam imala novac, ja soliram ceo život, nemam te trenutke da ostanem kao bez novca ili tačnije ako ostanem onda trpim i niko ne zna da nemam, mogu i da umrem od gladi, ali ne očekujem te pomoći. Ja sam imala tada novac, bila sam stabilna, imala sam svoj novac, normalno imala sam ljude, par ljudi bliskih koji su mogli da mi šalju moj novac, bili su ovlašćeni ili sam ih ovlastila tokom zatvorske kazne da mogu da ga podižu, da šalju, tako da sam ja samu sebe investirala u tom i investirala i odrastanje mog deteta, jer u isto vreme mi je i muž bio u zatvoru, tako da i došla mi je svekrva, majka od mog bivšeg muža, koja je bila super, znači u tom trenutku je izašla u susret i bila je ogromna pomoć. Tako da, soliranje, samo investicije. I dao Bog da svi zatvorenici, ako već budu zatvorenici i moraju da budu, da to imaju takvu privilegiju, jer ne doti Bog da odeš u zatvor i da očekuješ te pomoći i da sačekuješ te podrške. Podrške nema. Zatvoreni gubi svaku podršku. I to je u 99% slučajeva. Samo najbliži, ukoliko su ti deca odrasla ili to da, ali zaboravljaju te uglavnom. Zatvor je mesto gde te svi zaborave jako brzo. Kako to kroz osmeh kažete. Pa tako, to je istina. I on je imao 12 godina kada je došao da vas vidi. Da, prolazi 2 godine kad ja dobijam mogućnost da izađem na slobodne dane. Zato sam i odlučila tada da me vidi. Nisam dozvoljavala da dete mi dođe u posetu da me vidi tako. To bi me uznemirilo i mene i njega. Da me vidi sa 10 godina, mali je previše, i da me vidi zatvoren u takvim uslovima ružnim, jer ja non stop sam mu pričala, nisam ga lagala, znao je da sam u zatvoru, ali sam govorila da je to kao hotel, da je to jedno mesto super, slikam, uživam, treniram, da jedan mali dečak ne misli da me muči neko. Znači, jer kad bi ispričala te mučne položaj moj u zatvoru, uznemirila bi ga. Tako da tu sam malo prećutala i naročito onda mi nije odgovaralo da dolazi da se srećemo u zatvoru na tim posetama koje su grube, nikakve, često i preko stakla. Stražari su bez ikakvih emocija oguglali na te susrete majke i dece. Nemaju nikakvu emociju. Često ti ne dozvoli ako je loše spavao da ga izagrliš. Tako da to su loša iskustva. Ja sam to preskočila, dobila sam posle 2 godine mogućnost da izađem na slobodne dane. Izašao mi je u susret veliki, veliki moj prijatelj, više nije živ, nažalost, to mi je najveći grčki prijatelj. Tada je bio predsjednik Košarkaškog saveza Grčke, a meni je bio
kako se to kaže na srpskom, meni je bio ginekolog gramateja, znači ne mogu da prevedem odmah. Možda neki nadležni... Sekretar u klubu, tako nekako. Bio je sekretar u mom klubu Pagratiju, gde sam ja igrala godinama i bila prvi strelac prvenstva. I on mi je ostao do kraja, prijatelj. Znači, napisao mi je pismo da ja izađem do slobodne dane, on je dao garanciju. Super jedno iskustvo. Ja sam izašla, došao mi je sin posle 2 godine prvi put, izrastao je, to je promena, dečak sa 10 i 12 godina, iznenađena sam bila. Jeste plakali? Ne, nisam plakala. Kako je moguće? Nisam plakala zbog njega. Plakala sam tu noć kad je on zaspao. Ali plakala sam zato što videla sam u stvari koje nisam više prepoznavala, svaku stvar u njegovom životu ja sam kupila. Videla sam nove majice koje ne znam, cipele, čarape, to me potreslo. Shvatila sam koliko je 2 godine duge. Iako je u mojoj mašti u zatvoru to izgledalo kao trenutak. Nije bio trenutak. Bilo je 2 godine i bilo je jako dugo. I čitavu noć sam preplakala. Nisam uopšte mogla spavam. A on je spavao. On je, baš je bio sretan. Video me i sećam se da mi je rekao, mama, pa ti si mi kao drugarica, vidi kako lepo kao izgledam. Ja sam se potrudila i lepo da izgledam. Sećam se da sam se sunčala u tom zatvorskom dvorištu, među tim betonom, da kao kad izađem, delujem sveže, vedro. Da. Kako ste preživljavali samo tu misao da je on negde, a vi ste tu zatvoreni? Trenirali ste, sunčali ste se, imali ste i vi neke lepe momente i ružne u zatvoru, ali kako se izboriti sa tom mišlju? Moje dete je daleko od mene. To su misli, kako se čovjek izbori. Ima jedna poslovica, ne doti Bog da ti stavi toliki teret na leđa da shvatiš koliko možeš da izdržiš. I to je stvarno tako. Nismo svesni koliko možemo i šta sve možemo da podnesemo. Znači, ja sam na tome vežbala. Stigla sam do zvezda negde, bila sam uspešna, pa onda u blato sam se uvaljala, pa ljudi koji su dodirnuli i zvezde i blato, oni bi možda mogli o tome nešto da kažu koliko čovjek može da izdrži. Nestvarno je koliko čovjek može da izdrži na svaku temu, ne samo na temu deteta, nego i među ljudskih odnosa i ponižavanja i uvreda. Šta sve doživiš u zatvoru, to je čudo jedno. I nepravdi silnih. I shvatiš da svet uopšte nije onakav kako ti se čini napolju. Niti je policija to što ti misliš da jeste, niti je sudstvo ono što jeste, što jedan normalan građanin veruje u to i treba da veruje. Da ne veruje u to sve, ne znam kako bi živeo kad bi video ovo što sam ja videla. Tako da dobro je to da ne vide i da žive tako uljuljkani u normalan svet. A teško je normalno. Najveća možda muka ti je to odsustvo deteta. I mislim svim zatvorenicama, čak i onim obrazovanim, neobrazovanim, i one zle i dobre, sve nas vezuje ista ta muka, ta neka čežnja za detetom. I tom čežnjom za detetom malo i opravdavamo te svoje postupke, ko zna šta radimo. Tuga je velika. Tuga je naročito kada se nešto dešava s tvojim detetom. Dok je on dobro, dok je vesel, ti si nekako uznesen, dobro je, sve ide kako treba. Ali kada se razboli ili kasnije, kad je bio stariji, kad su mu se dešavali neki veliki preokreti u životu, lomovi, putovanja u Ameriku, on putuje sam, boli. Boli. Kad mu se desi neki događaj gde on tužan, neki raskid možda ili šta znam, baš boli, a nemoćan si. Boli ta nemoć u stvari. Ne ta daljina, ne to odsustvo deteta. Boli nemoć da svom rođenom detetu ne možeš da pomogneš. Boli ta griža savesti koju moraš da osjetiš u tom trenutku. Gde sam ja sada, moje dete, vidi. Samo. Kada je on prvi put saznao da ste vi činili to što ste činili? Ceo život zna. Od rođenja moje dete zna da ja i njegov tata činimo to što činimo. S tim da smo specifični ljudi, kako se nismo svađali. Da, kako se nismo svađali i čupali za kosu, a razvodili smo se, to mnogo teško ide. Uglavnom idu neke prepirke, neke smicalice, nešto. Kako toga nije bilo u našem životu, isto tako nije bilo ni skrivanja. U stvari sa moje strane više. Moj bivši muž, mogu da kažem na tu temu, je bio baš pažljiv. Prećutkivao i nikad nije otvoreno govorio, a ja sam otvoreno govorila. Ja sam, šta kažete? Pa je otvoreno, ne. S tim da to moje dete nije raslo uz kult živeli kriminalci i dobro je baviti se kriminalom. Ja sam to kao odvojila, neke dva paralelna sveta. Nekako, ne znam kako sam to uspela. Da, mama to radi, donosi neku robu,
i ne objašnjam to, to je ružan, prljavi kriminalac koji donosi, nego to je mama, pa čim je mama, odmah je aboliraš, onda mama. Mama je hajduk, jer ti donosi to zlato, evo ti zlato na stolu, evo ti bunde, pravili smo tobogan, sećam se kad je imao par godina, tobogan od bundi i on se klizan iz kradene bunde. Znači, on nema utisak neki ružni, prljavi, zli ljudi su to uzeli, nego mama i tata doneli i onda su oni hajduci odnekle daleko doneli, mi imamo para i klizamo se niz pare i niz bunde. Znači, on ima neki utisak, to je dobro. S druge strane, on nije vaspitavan, jer mi u kući se tako nismo ponašali. Ja sam pratila sport, moj muž je romantik, silan, svira gitaru, recituje, prevera, bio student nekad teologije, sve ludosti ovog sveta u našoj su kući. Znači, nije odrastao krimi, rad, kući, opasna muzika, šmrčemo kokain, ni slučajno. Ja zdravo živim od rođenja svoga, treniram, ja sam stalno u treningu i u tom trenutku on me prati u nekim trenucima kad je mali i da sam sportski direktor u klubu, znači lopta je sastavni deo našeg života. On ide na treninge već od 6-7 godine, počinje trenira košarku, ide na jezike, uči jezike, dobar je đak. Znači, spoj nespojivog. Ja ne znam da objasnim naše živote. Zato moj sin danas ima jednu širinu nestvarnu. Sagledava život realno. Moj sin zna šta je i policija, šta je sudstvo, šta je prestupnik, šta je normalan čovek. Moj sin zna naličje kriminala. Moj sin nije sin dečaka, nije dečak koji izlazi i govori moja mama kriminalac i raduje se. Naprotiv, njega je kriminal uništio, doneo mu je mnogo teške trenutke. Njemu je u srcu zapisan kad me vode na sudu antiteroristička jedinica, samo mene u fantomkama i vuku me, cimaju me tamo, vamo i 20 policajaca u fantomkama sa automatskim oružjem. Pa to je odvratno kad vidiš. Ne može moj sin da sanja kriminal nešto lepo, nego kao nešto ružno. Neko mu je uzeo mamu. Kriminal mu je uzeo mamu. Tako da raste jedan dečak, ali pritom taj dečak mora da je izuzetno jaka ličnost i da dobro razlučuje, jer bi mogao da nije bio jaka ličnost, da ga to ponese i da ode u neki loš pravac, da počne da imitira roditelje. Često kaže deca alkoholičara, postoje alkoholičari. Često zlostavljača, zlostavljači. Evo ga, moj sin. Kontra sve, dobar primjer, a pritom naučio šta valja i šta ne valja. I to na ličnom primjeru. Svaka čast na tome. Ja se pitam, gde je tu strah? Svako ima neki strah. Vi često kažete da niste osjećali strah u toku svih tih radnji. Čak i kada ste prvi put ležali u zatvoru, sukobili ste se sa, čini mi, sa Albankom, koja je bila u toj ćeliji glavna i odgovorna i jako opasna. Kako u tim momentima ne proradi ovdje onako? Straha mora da ima tokom svog tog života. Ne mogu da ja kažem da imam totalno odsustvo straha, to onda si budala ako ništa. Ne znam da li takvih ima. I budale sam sretala, pa svi oni boje. Tako da straha nekog ima, ali da je smanjen taj prag neki tolerancije kod mene jeste. Sigurno da ne bih sve to u životu radila da sam bila plašljiva. To je 100%. Znači, neka određena vrsta hrabrosti koja ide nekako pomešana sa ludilom, jer tu ima nekih stvari koje ne mogu ni da se objasne, nisu logične za objašnjavanje. Tako da malo ludila, malo hrabrosti, sve to pomalo stvorilo jednu ličnost i fanatična veoma. Kad se u nešto fokusiram, ja gubim razum skroz. Ako je fokus na tome, ja otpada sve sa strane. I kriminal je bio fokus. I ja sam upala u fokus i više nisam videla sa strane. To sam doživjela, to je to, fokus, moje zanimanje, kraj. Sve ostalo je posljedica tog zanimanja i ja prihvatam. Zadajem i primam udarce, tako buntovnici rade i ne čudim se. Znači, primim udarac i ne čudim se ni malo, jer sam pre 5 dana ja zadala nekome udarac i to je to. To je fajt. I tako sam nekako, bila sam realna. Odvratno mi je bilo da posle takvog nekog krimi rada i neke priče kao hajduk si, bajas i sve smeš, uhvate te u zatvor i onda počneš da plačeš. I to je neozbiljno. Ko si ti onda bio? Onda nastavi dalje da budeš mangup i kad si u zatvoru. I ja sam nastavila, mangupirala sam se napolju, mangupirala sam se i u zatvoru. Mislim do jedne crte da bi sebi obezbedila mir. Nisam se mangupirala to što rade i grade kriminalnu karijeru u zatvoru. Mene to uopšte nije zanimalo da budem glavni baja zatvora, ma kakvi to. Samo par puta pokažeš zube u ženskom zatvoru da one shvate da tu nemaš ti crtu dokle ćeš da staneš, nego ideš do kraja. I kad to žene shvate, hvala Bogu, vrlo su lukave i pametne, više te ne diraju i ti obezbediš jedan mir i onog trenutka kad se obezbedio mir, to je to što je mene zanimalo u zatvoru. Bila sam
imala sam poštovanje maksimalno od zatvorenica da me ne bi dirale i gnjavile, a više preko toga me nije zanimalo. Što je najgore što vam se desilo u prvom zatvoru? Ma ništa, ne smatram, te neke sitne čarke, svađe ili krupne, to je meni sve... Nisu mučili toko spavanja ili tako nešto? Pa mučenje, kako nije, 30 žena s tobom u sobi, svakodnevno su me mučile. Od njih 30, najmanje 10 hrču. Znači, ja mislim da žene više hrču od muškaraca. Kad bi napravili neku statistiku, nego to je neki fazon kao muškarci hrču, uznemiravaju se. Ja sam živjela sa ženama, dragi Bože, najmanje 10, a da ne kažem i 15 hrču. Kašlju, hrču, to je simfonijski orkestar, pa to je muka. Dan i noć. Noću te muče hrkanjem ili kašljanjem, a danju te muče glupim pričama, ne sklapaju usta, pušenjem, dok ti... ne daj Bože da si na gornjem krevetu, ona ti zapali cigaru, to je kao da se dimiš, kao da si... Znači, mučen si, ali naučio si, non stop si, zatvor je mesto mučilište. Znači, non stop je neka situacija nestvarna. Zimi ti je u minusu si, gde god da si, ako si na Mediteranu, šiba vetar, znači minus, kao Eskimi smo obučeni, leti gorimo. Nema vode, nestane vode u sred leta. Znači, grejemo vodu u flašama plastičnim da se istuširamo. Tuširamo se plastičnom flašom. Znači, zatvor je apsolutno jedno mučilište. Ko misli da je zatvor hotel i... Taj nije bio u zatvoru. Ali to je kazna. Nisi otišao tamo da te neko ugosti. Otišao da te kazni. I to shvatiš tako, kao kaznu. Kazna svakodnevna. 24 satom kazna nečeg. Nečim te kažnjavaju. Svirali ste klavir i još uvek svirate. Da. A u zatvoru ste počeli da slikate. Stvarno kontradiktorne stvari ponašanja kod vas. Pa ja pokušavam to da objasnim. Nema objašnjenja. Pa to je to sretno detinjstvo. Ne može u disfunkcionalnom nesretnom detinjstvu da neko dete ide u muzičku školu i završi i ide na košarku, trenira, ima podršku roditelja, voze ga na trening, s treninga, da izraste u vrhunskog sportista, podrazumeva neke roditelje koji su bili veoma požrtvovani i davali podršku. Znači, ja sam sve to imala. U taj deo mog života blistav. Eto i muzička škola, Vladimir Đorđević, obrukala sam i muzičku školu. I košarkaše, posle gde god sam prošla, nekog sam obrukala, nekog sam... Šta da kažem? Da, taj prvi deo života blistav. E onda posle toga, eto ga, odjednom performans drugi. Sviram klavir, krečim, sećam se, krečim zatvorske zidove. I jer sam dobila to zanimanje farbar. Dozvolu od upravnice. Da, dobila sam farbar sam. Ja sam kao taj farbar, tako se zove, moler. I malo gletuje, malo krećim zidove, malo nosim one kante. Pa sam sva ispolivana onom bojom, nosim ono delo pravo za krećenje. I odjednom dolazim u školu. Imali smo kao školu koju ja nisam išla. Idu neke zatvorenice kao završavaju školu u 100. godini. Nadaju se da će se nekad nek zaposliti. Dragi Bože, koliko su nerealne. Mesto da idu da vežbaju nešto rukama, da nešto prave, stvaraju, prodaju, manufaktura neka, pa da, moram biti surova, idi u manufakturu, dragi Bože, da se malo vadiš kad izađeš, gde ćeš ti, bolje da krećiš, pa da naučiš da krećiš, da odiš da naplatiš neki zid, nego ćeš ti posle završiš školu i onda uzmiš nekom mesto kao neko te sluša. Neozbiljno skroz, ali hajde, to im je u okrugu resocijalizacije greška ljudi koji ih vode, zaluđuju se psiholozi, socijalni radnici, nekom školom osoba koje su u poznim godinama. To je neozbiljno. Ja dolazim u tu školu i odjednom vidim klavir, dragi Bože, radosti moje, iz tog betona, iz tog sivila, iz tog zatvora, iz tih mojih zatvorenica koje sve lažu. Jedna priča da je bila balerina, jedna priča da je bila pijanista, jedna je lekar. Nijedna nije završila osnovnu školu, vidiš, fali prednji zub, nema veze s mozgom, ali svaka u nekoj mašti živi i laže. Mnogo se lažu u zatvoru. To je sve to od slova i snova. I ja vidim klavir. Ja sam ja to pominjala da sam nekad svirala toj mojoj nekoj stražarki koja je bila super žena, neka Kirija Dimitra do gospođa Dimitra. Ja sam ja to njoj možda pomenula usput, ali ona to je to mogla ozbiljno da shvati među tim balerinama, pijaniskinjama, glumicama i doktorkama, ko će da veruje sad i meni. Znači da to. I sećam se da sam sela i setila sam se malo Mesečeve sonate, to sam svirala u 5. godini na ispitnom programu Beethoven, Mesečeva sonata i kreće. Verovatno sam malo i grešila, ali nešto sam i znala, jel? I to je za čovjeka koji ne svira bilo fascinantno. I dolazi ta moja gospođa Dimitra i komandirka zatvora, gospođa Georgija, i stoje šokirane, gledaju i šokirane. Ne veruju. Ne veruju, gledaju, a ne veruju.
ona, gospođa Dimitra, zasuzile oči. Kaže, ja, Olja, pa zašto si ti u zatvoru? Tako si vredna, tako si talentovana. I meni bi nešto tu... Tu sam se malo... Bila sam emotivna u tom trenutku, stvarno, kad mi je to pogledala, kad sam videla svoje zasuzile oči, i meni nekako bi tužno, ono, rekao, vidi me gde sam stigla. Strašno. Ali to je samo neko vreme tako bilo. Da. Vi ste izašli posle dve godine, vratili ste se u Srbiju i odmah... Tri skoro godine sam odležala. Prva moja kazna je dve godine i devet meseci, skoro tri godine. Ne dolazim u Srbiju, zabranjen mi je. Dobijam da se potpisujem svakih mesec dana, da se potpisujem, uslovnu kaznu dobijam da izađem posle tri godine. I obavezi sam da živim u Grčkoj, imam papire Grčke i da se potpisujem svakih, prvo na početku, svaki mesec dva puta mesečno. Posle ja to skidam na jedan put mesečno, a naravno, pošto srce ne može da mi izdrži, onda kreće taj drugi deo moje ličnosti, da se ušafljuju me u voz, pa malo dođem ušafljena vozom u Beograd, pa dođem nekim crnim putevima, šumskom vizom, da vidim dete, da budem u Beogradu, i to sam radila. Kako izgleda taj put? To mi nikad nije bilo jasno. Pa ništa. Kroz šume, kroz Makedoniju, kroz Srbiju, kuda? Šume, livade, rečice, vodene zmije. Pa to je normalno, nekako to ti je sastavni deo te kriminalne karijere. Ako imaš, a ako si u tome duboko, onda ti je to sastavni deo života, ti odlasci crnim putem, falš pasoši, falš vize, falš papiri. Jedan čovjek koji se bavi kriminalom, to mu je sastavni deo života i to mu je normalno. Tako i meni, to je već godinama ja to znam. Em što moji ljudi neki dolaze crnim putevima, em što imam jatake u Makedoniji koji ih vode, em što ja sama sam u nekada, nisam u obavezi, nego tačnije treba mi tako, eto, ko tada. Tako da to doživljaš sasvim normalno. Imam ljude jako pouzdane na granicama i još uvek. Ako vam treba pomoć, šalim se. Mislim, imam te ljude, ali više se ne bavim. Ne znam ni kako je na granicama. Sad ima tih azilanata. Ko zna šta se sad tu dešava? Tad nije bilo azilanata, tad je bilo renesansa. Samo su po tim putovima šetali kriminalci. Nije bilo to azilanti. Ako se nekad sretnemo u tom putu, po tim šumama i livadama, znaš da ti je neki brat kriminalac. Kažeš, brate, pozdrav. Malo pričam i da vas uveselim, ali zaista je ovo istina. Ali pošto imam dara da budem i vesela, evo da malo budemo i veseli. Boga mi te kako imate više darova. Pa da. Olivera, vraćamo se razgovoru. Posle kratkih reklama, poštovani gledoci, i te kako imate razloga da ostanete uz nas. Ne znam gde smo stigle sa vama, čovjeka. Nikad ne zna gde je stigao. Da, stižete svugde. I nešto ste komentarisali kada ste bili na raznim sajmovima knjiga prethodnih mesec dana, koliko već, posjetio vas je jedan psiholog, psihijatar, ne znam tačno. Tako je. I odgovorio vam je na vaše pitanje. Na najveću moguću tajnu, koja je za mene bila misterija. Stalno sam se nosila, razmišljam se i knjige, kako sam ispisala, nekako ima jedna doza idealizma strašnog. Idealizam i kad pričam, ublažavam, opisujem bekstvo koje je jako opasno, po život je opasno bekstvo moje zatvora. Ja ga toliko izidealizujem ili izromantiziram ili napravim duhovitim, da to izgubi težinu. Moja dela koja opisujem, moje čak i ležanje u zatvoru i teški ti trenuci, sve nekako izidealizujem. Ja kažem, dobro, dragi prijatelju, šta je sa mnom? Da vidim da mi nađe šifru psiholog, psihijatar, jel sama, ne znam. Ne radim to svesno, ne obmanjujem, nisam ciljano to, ne izađem na jedan TV nastup i ciljano želim da napravim od toga bajku. Ne, to izlazi nesvesno iz mene. I u knjizi, to sam ja. Od prve do zadnje reči, svaka reč je moja. Pisala sam je u zatvoru, u najtežim mogućim okolnostima. Znači, šta je sa mnom? On kaže, to je sve odraz detinjstva. Srećno detinjstvo bajka, bajka čovek. Nesretno detinjstvo prenosi na starije dane, na mrak. Sve ono kad vam izlazi mračno i teško i sećanja na prošlost, to je teško detinjstvo. I onda ja povezak zaista, pomislih na to svoje detinjstvo i ako je nešto bilo bajka u mom životu, onda je to moje detinjstvo. Ako je to neki najsretniji period, najbezbrižniji, najviše ljubavi, to je moje detinjstvo. I moj tata, nekako moj veliki tata. Još kao da je živ. Tako ga osjećam. Mislim, mamu, naravno, volim, ali tata je centralna figura mog detinjstva. Često su ženska deca povezana. Često, da. Više sa očevima. 12. jula pomenuli ste bekstvo. 2012. uz pomoć prijatelja bežite iz zatvora. Da. Ali vi ste to
organizovali kako? Često nam nije jasno, u zatvoru ste i organizuje se bekstvo. Kao sve do tada. Do tada sam izvršila milion i jedno delo i ja bila organizator. Da bi bio organizator i zatvorskog bekstva, ti moraš da imaš kriminalno iskustvo. Ne postoji čovjek koji nema kriminalno iskustvo, a kao pobegao iz zatvora, ma ne. Prvo moraš da imaš ljude na polju koji također imaju kriminalno iskustvo da bi se tako, da bi došli. Moraš da imaš ljude hrabre, izuzetno hrabre i ljude koji te vole više od kriminalne grupe. Mi smo bili bratstvo. Mi smo se voleli, volela sam ih i voleli su me. I tim bekstvom smo pokazali kolika je ta ljubav bila. Znači, neko je došao zbog mene da reskira svoj život. To ne može da se plati. Tu nema plaćanja. E sad, organizacioni deo, naravno, ja iznutra organizujem moj deo bekstva. Potreban mi je i neko s polja. Iznutra to rešavam tako što sam, eto, lukava. Imam i nekog dara Božijeg da slikam dobro, pa sam to iskoristila, tu lukavost i taj dar, da zbunim te stražare, da mi dozvole da ja slikam na tom zidu koji se nalazi u upravnoj zgradi, a koji je jako blizu izlaska iz, na vrata glavnog zatvora. Zatvorenik jako retko može doći u položaj da se tu nađe, ali zatvorenik koji slika kao ja do sad se nije pojavio u grčkim zatvorima, pa tako da sam opet neki izuzetak, ponovo potvrđujem neke pravilo. S druge strane, dovodim svoje ljude, prvo jednog, da vidi kakva je ulica i kako je to napolju, jer moram imati svoje oči i napolju. Kako ih dovodite? Da dođu kao u posetu, jel? Ne, oni dolaze nikako u posetu, dolaze, znači ja već imam jednog prijatelja koji ima stan, ja sam sama imala iznajmljene stanove u Grčkoj, ja sam znala kako to funkcioniše, imala sam jednu prijateljicu koja je bila zatvorenica iz mog bivšeg, iz prethodnog zatvora, stara ja, jedna dama, Bugarka, koja je bila toliko visprena, toliko opasna, za pare sve rešava. Naravno, moraš da imaš novac u svim tim trenucima, moraš da platiš karte ljudima da dođu, da im obezbediš spavanje u hotelu ili bilo gde, da iznajmiš stanove, da iznajmiš sebi stan negde u kilometar, u podesu od kilometar dva, ja sam tako smatrala, treba da bude blizu zatvora jedan stan i jedan udaljeni. Sve sam to imala, naravno, investirala, ali mnogo bitnije od tog mog investiranja novca su ljudi, da ja imam prave ljude. Lako ćeš investirati kad imaš u koga. E, ja sam imala u koga da investiram, investirala u te ljude, ne investirala da im dam novac za bekstvo, da se razumemo, to je moje bratstvo bilo, ali opet da obezbedim uslove da oni mogu da dođu. E, to sam naravno uradila, tu se uključio moj bivši muž, evo da ga pohvalimo. Pozdrav za bivšeg muža, tu se uključio i on je deo organizacije puneo na svojim lođima u Beogradu i on je koordinirao nešto. Dragi moje dame, vi što se razvodite i čupate za kosu sa svojim muževima, da vidite nekad kad ste u neprilici kako može da pomogne bivši muž, ovaj moj meni, jer smo bili banditi, a vaš već vama možemo oko kuvanja, oko nekog biznisa, oko ovog onog. Evo ga lijep primjer. Znači, svi smo bili tu udruženi, jel tako? Ja za ovaj unutrašnji deo, ti moji momci za spoljni deo. Kako komunicirate sa njim? Telefonom, ponovo, telefonske kartice. Tu sam razbila tu barijeru od nekoliko kartica nedeljno koju imaš pravo. Ja sam kao zatvorski slikar dobila sve privilegije moguće. Izmislila sam da mi je dete, ne znam, bolesno ili ne znam šta sam tad smišljala ili da li je u Americi. Ko zna šta sam pričala, ne mogu se setim u tom trenutku. Uglavnom, nešto sam lagala. Čim lažeš, ne sećaš se. Tačno da ne sećam se šta sam pričala zatvorskoj službi, ali znam da su mi dozvolili silne kartice da mi s polja donesu i doneto mi je ne znam koliko kartica. Ja sam mogla da pričam po ceo dan na mobilni telefon. Niko to ne presluškuje? Ne, naravno da ne. To se po zatvorima ne radi. To su zablude. Ljudi u zatvorima su već osuđena lica i oni su bivši ljudi. Ti nosiš jedan broj, nemaš ime i prezime. Niko se više tobom ne bavi, ni policija, ni sudstvo. Ti si bivši čovjek. Pod brojem ja sam bila 10.445. Koga više zanima šta taj broj 10.445 radi, priča i planira u životu? Mrtav je. Neće izaći iz zatvora na narednih 5 ili 10 godina. Ko bi ulagao novac i slušao te budale unutra? Eh, kad se ovako nešto desi, ko što se meni desilo da pobegnem iz zatvora, onda se odjednom svi sete i budu pameti kako nije slušano, kako... Pa to se nikad ne dešava i nikad se neće dešavati. Znači, možda eventualno neki specijalni zatvorenici koji bi mogli iznutra da bave neki karteli narkog, da bi on mogao da organizuje dalje iznutra, pa da ima neke telefone, pa da je on zanimljiv. Ali zatvorenik koji ima oružane pljačke, krađe, teške, ti njega sada da... Mislim, to je neozbiljno. Eto ga.
bežim iz zatvora i ponovo opisujem u knjizi na jedan romantičan način, iako to nikako romantika nije, to je jedan opasan čin, da može svakako ja da poginem prva, zato što na toj stražarskoj kućici stražar je u obavezi da me da puca u mene. Ako ne puca, izgubit ću posao, jer sam zatvorenica. Tako da to je jedan čin dosta ludskost, hrabar narušiti poštovanje za ljude koji su došli da me spašavaju. Oni pre svega pre mene, ja idem da spasim svoj život, oni idu da spasu prijatelja. Mislim da su veliki. Eto, priča o junaštvu. Vidite kako. Na motoru vas je izavio? Da, ja grešim. Dva motora. Bili su trojica ljudi još učestvovalo. Jedan koji je došao na vrata i udario stražara, druga dvojica koji su na dva motora zbog mene, da bismo pobegli motorima brzo. Pretpostavljam da bi mogla bude i neka neprilika, pa bi trebalo brzo pobeći, a najbrži način je motorom. Nikako kolima, kola začas se izblokiraju. Naravno u Latini je dobro motorom, ogroman je grad, gužve su i motor svuda prođe. Ja sam odmah tu izašla i pogrešila, evo sad kažemo nešto loše za bivšega, pošto me je padao s tih motora često za svog života, istraumirao me, prezirala sam motore i nisam želela da vidim motor, niti da znam koja je marka, niti šta je. I valjda u tom stresu i otporu prema motorima, ja sam izašla i nisam uopšte pratila koji je motor, pošto nismo stigli da iznajmimo oba brza. Jedan je bio sportski, brzina vetra. Drugi, pošto nismo bili u prilici da iznajmimo takav isti motor, iznajmljen je neki skuter koji je bio slab, nikakva kubikaža. I ja sam sela na taj prvi koji sam vidjela, znači na taj skuter, promašila, sela čovjek koji je vozio, taj skuter je viši i krupniji od mene, znači dva čovjeka, dva međeda po dva metra seli na skuter sa malom, kako bi kažem, jedva nas je izneo kao dva ranjena puža, ali iznela nas je ta nizbrda ulica i Božja volja da nas pusti da tog puta budem slobodna. Jesu krenuli za vama, jel su pucali? Ne, pa ništa nisu ukapirali. To bekstvo da je ukapirano šta se desilo, mrtvih bi bilo. Onda ja ne bi ovdje bila i pričala, nego to je baš je bilo lukavo. Baš je bilo krajnje izvedeno kako sam ja to zamislila u toj svojoj bajci, tako se i desilo. Niko ništa nije primetio. Sedalo je 20 možda stražara, preko puta je muški zatvor koji je ogroman, ima 2-3 hiljade muških zatvorenika. Sedalo je grupa stražara na zidiću, bio 12. juli, bilo je pretoplo, Atina, i oni sede i klate nogama, onako mašu nogama, bezbrižni i gledaju nas, ne mogu da ukapiraju da sam ja. Ne možeš to nije ni lako. Oni nikada ne vide muški stražari, ne vide ženskog zatvorenika, naročito mene nisu mogli. Ja sam dovođena antiterorističkom jedinicom pod totalnom, svim mogućim težak jedan, znači ne vidi me niko. Mene ubacuju u tu antiterorističku jedinicu i izbacuju napolje. Niko ne može da me vidi, ni glavu, ni ništa. Znači oko mene je 20 njih, tako da mene nikad nisu ni vidjeli. I da sam izašla ovako i da sam stala ispred njih, oni ne znaju ko sam. I inače, ispred zatvora nije lako proceniti ko su ti ljudi. U zatvor je živo mjesto, ulaze, izlaze zaposleni, posetioci, dolaze lekari koji rade u to, dolaze nam advokati. To je živo mjesto, tu su mnogo ljudi u civilu, izlazi, a mi smo svi u civilu, naš četvoro i ništa. I ponašamo se, eto, tu nam je kriminal pomogao, ponašamo se jako bezbrižno, lagano, šetamo, nema stresa, nema panike, nema cimanja, nema ono što bi normalan čovjek verovatno napravio, neki gest, potez. A to stražari također vide u tvojim očima, jesi li ti bezbrižan ili nisi, jel oni, to im je u opisu posla. Mi smo svi jako bezbrižni bili. Nismo se osjećali bezbrižno, ali smo pokazivali sliku bezbrižnih jer smo to izvežbali dok smo bili u ovaj drugi deo priče. Seriju spektakularnih krađa ste odradili. Zaista, koji je to broj? Pa ja znam da na jednom sudu, eto da govorimo tačne podatke, da ne umišljamo, jer i tačne podatke ni ja nemam, na jednom sudu sam suđena za 116 teških krađa zlatara. To se sećam. Drugi sud mi je bio jedna oružana pljačka, to je najveća oružana pljačka, i jedan sud mi je bio za bunde, da su nestala cijela radnja bundi. Znači, samo u tom jednom gde sam odležala svogodišnju kaznu, govorimo o nekih 100 i nešto dela. Koliko je bilo ukupno dela, za koje ja nisam ukupšena, pa to ne može da se izbroji. Pa to ne može da se izbroji. Znači, ako je izbrojala policija 116, pitaj Boga onda koliko ih je bilo. Jel ste zadržavali i šta ste zadržavali za sebe? Ma, zadržavala sam sve.
sve što, kao pravo žensko, svaka žena, hajde da vam donesu čitavu barberi radnju, da li ćete ostaviti sebi barberi torbe, da li ćete Louis Vuitton torbe ostaviti, da li će nakit firmiran, da li će firmiran sat neka žena ostaviti i to sve, mislim, košta ništa. Trebam da pružim ruku i da uzmem i da stavim. To je moje, jel? Pa naravno da sam ostavljala. Znači svašta nešto. Jeste poklanjali? Jesam i poklanjala. Poklanjala, jesam. Kako ne? Pa to pričala sam negdje na nekoj televiziji. Nemamo osjećaj preterani za to da smo uzeli, da to vredi, da je to. Zato je to takvo zanimanje. Zato se tu tako čas se ima, čas se nema. Sve je tako kao magla i kao vetar. Lako poklanjaš sve, jer to te jednostavno košta straha, života. Ne znaš da ceniš svoj život i svoj strah. Ne znaš da ceniš svoj život kad nestane, kad si u zatvoru. Zaboravljaš trenutke kad su te svi zaboravili. Ti si samo u tom trenutku moćan, bezbrižan i tebi to je kao neki krompir na stolu. I naravno da poklanjaš. I možda malo i ostavljaš utisak na te ljude kad tako malo pokloniš. Ko zna šta sve radili smo? Jel nosite taj nakit sada? Pa nosim, ali retko. Vidim kad sam... Pa nešto mi to odvratno da izađem, nešto, ovdje su svi tako isfolirani, naročito kod nas u Srbiji, pa i ko nema i ko ima i to nešto kad zaradi stavi odmah u prvi plan, odmah da pokaže, a meni to nešto glupo. Ja sam se kitila sad u Nemačkoj, imala sam neki dokumentarac na Prozibenu, dva i po sata je trajao, e tu sam izdominirala, znači sve što je moglo ja sam iskoristila po Nemačkoj da se kitim tamo. Ovim drugima bi možda pokazivala. Možda ću po ovim tuđim zemljama da provociram. Mislim da hoću. A naš narod, šta ima da provociram ove naše dobre ljude? Neka svi žive, nek su srećni, nek ih uveseljavam. Šta sad treba da glumim ovdje sa nekim satom i nakitom? Pa podrazumijem se da nešto imam. Čim sam to imala na stolu, pa ne, i sigurno da imam. Pomenuli ste Nemačku televiziju. Da. Na koji način su vas kontaktirali, su vas iznenadili kada su vam rekli i da li su vas oni kontaktirali da su snimili dokumentarac? Da, oni su, i to je bila krajnje ozbiljna priča, naravno u ime produkcije, njihov PR mailom, pa nastavljeno dalje, video call, poziv, pa dogovor, to je trajalo snimanje jednu godinu dana. Nemci su prvo otišli u Grčku da provere, jer to nema kao u Srbiji, ovdje u svako može da izađe i da kaže ja sam bio zatvorenik, ja sam bio kriminalac, ja sam ukrao milione i ja sam pobegao iz zatvora. I svaki drugi to priča i sad mi ne znamo jel to jeste, nije, to je samo njegovo viđenje stvari, jel? A Nemci, pošto da to ne bi bilo tako, a verovatno im je poznato da Balkanci lažu, onda su oni lepo otišli i u moj zatvor i u Interpolu, sećam se da je taj Nemac, taj Jenke, koji je tamo jako poznat novinar kod njih, Jenke Crime se zove taj serijal na kom sam ja bila na Prozibenu, sećam se da je rekao da su bili u policiji i u Interpolovoj policiji u Grčkoj i okrenuo se onako i pogledao i kaže, pa nemaju baš mnogo lepo mišljenje o tebi. Ja kažem, ma to mi zavide 100%, neka žena je bila, kaže, ne, ne, izvadili su i on mrtav ozbiljan i onda su izvadili onaj neki moj dosije koji je strašan tamo. Znači, bili su u policiji, bili su kod mojih advokata, bili su u zatvoru, obišli su sve te ustanove, dobili su moje otpusne liste zatvorske gdje se vide moje kazne, moje odležane robije, sve živo. Tako da oni su prvo proverili tačnost tih podataka. Pa smo onda krenuli, došli su u Beograd, snimali su i u Grčkoj, snimali su baš i u toj policiji. Policija hrabra nije smela da priča ovako otvorenog lica kao ja, nego su tražili da bluruju lica, plaše se i dalje, a ja žena pisac, nema razlog da se plaše to što pričaju. Onda su bili u Beogradu, moj prvi trener je pričao o meni, to je lep deo. Bili smo na košarkaškim terenima Zvezde, igrali smo malo, ja i sin šutirali. Bili smo u Maderi, to je moj najdraži restoran. U njemu se desile sve najbitnije stvari ovoga sveta i meni i mome sinu. Tako da, da, 2,5 sata serijali, moj sin je dao intervju tamo, bili smo im zanimljivi. Eto nas. Nisam se iznenadila, pa zašto bih se iznenadila? Ovo je filmska priča. Moja priča dotičnuće sigurno i cilj je da osvojim svet. Ajmo, samo mi treba malo vremena. Nije mi baš lako, startujem iz ove pozicije Srbije, nismo baš nešto kotirani u svetu, da mi je lako skočiti u Ameriku ili ne znam gde, ali mislim da ću svet osvojiti. Priča je, sad deluje zanimljiva, a meni je bila teška, ali kad sam je već preživala, sad je laka i zanimljiva za pričanje. Kad ste u zatvoru, vraćate se uvek kriminalu. Tako je bilo. Da, da. Sećate li se momenta kad ste sebi rekli, je sad ovo je kraj? Pa da, to je najteži trenutak kad kažem kraj. Kraj je zato što sam saterana u ćošak,
Zato što mi propada posao u kriminalu. Zato što... Kako? Pa propada, jednostavno propadne. Niko ti ne garantuje da u kriminalu će neki posao proći, a obavezno je da uložiš u taj posao, bar jedan stan. Vrednost novca koji ti uloži u taj posao može biti kao jedan stan mali u Beogradu. Ti uložiš, pa da li ćeš da ti uzmeš to ti niko ne garantuje. U kriminalu nema garancije. Znači, padne ti posao, jednostavno pale pare, pao posao, to je normalno. Odlično da nisi pao i u zatvor još, pride. Znači, posao mi je pao i saterana sam u ćošak. Već sam dugo odležala kaznu, već imam puno godina. Već sam sina uznemirila do tih granica da je to nepodnošljivo. Vidim jednog odraslog dečaka koji počinje da sumnja u mene. Koji me gleda onako, polu sa žaljenjem, polu sa nevericom. Ruši se ta slika mene kao idola, kao junaka, kao nekoga borca, pobednika. Vidim mu, u oku mu vidim da mi više ne veruje. I to je za mene najveći udarac koji sam ikad za života dobila. Taj njegov pogled je, nikada mi reč nije rekao, naravno, niti bi mi ikada, ali toliko smo nas dvoje bliski da nije potrebno da mi kaže rečenicu ili reč, a da ja vidim šta piše u njegovim očima. Pa mi smo jedan. E, to me uznemirilo jako. I tog trenutka sam otišla u sobu, sećam se, legla sam i kažem, ok, hajmo sad da saberem se malo i da vidim ko sam ja. Jesam li ja ta srebrni letač, kako mislim da jesam? Jesam li ja ta opasna, hrabra, čudo žene koja se ničeg ne plaši na sudovima, policije, vukuje, razvlače, a ona kao sve sme? Pa ako sve smeš, hajde sad u ovom normalnom životu, odgovori jako. Najteža ikad odluka. Da. I vraćam se u ovaj normalni život kao da se vraćam u pakao, a ne u normalan život. Jeste išli kao... psihoterapeutu, psihijatu? Ne, tada ne. Tada gde tražite pomoć? Tada ne. Kad je teško, nema pomoći od psihoterapeuta. Tada ti treba unutrašnja snaga duha. Tada ne može psihoterapeut da meni odgovori. Ja sam toliko zakomplikovala svoj život da sam i otišla. Šta bi mi on rekao? Mila moja, zen... uzmi mir, budi jaka, budi snažna, ako što sada life coachi predlažu, budi srećna, ti se okreneš, taj minut si srećna, onda se okreneš i vidiš da nemaš da kupiš hleba. Pa kako ćeš da budeš sretna? Ok, tih pola sata dok te on zaluđuje, srećna si, jaka si, lepa si, pametna si, ti jesi to, ali posle pola sata ti treba u kuću da doneseš nešto, treba da živite, treba da se vratiš onaj stil životni koji si imao da bi te dete poštovalo. Ne mogu sada da budem neka jadnica koja nema za hleba i da ostanem isti autoritet svome sinu. Meni je bitno da ostanem isti autoritet mome sinu, da budem ona ista ja, jaka i moćna kao što sam nekad bila. Borila sam se jako. I borite se i dalje. Za sam kraj, ostalo nam još 15 sekundi. U Meksiku ste pozvani na samit bezbednosne službe Latinske Amerike. To je nešto lepo. Jeste, najveći samit bezbednosne službe Latinske Amerike. Bila sam pre godinu dana. Jedan blistavi čovjek, poreklom naš, Ivan Ivanović, pozvao me jer je deo tamo tog projekta. Pozvao me i bila sam govornik i to počasni. Poslednji govornik i uvek počasni. Besedila sam 3 sata, prevođena sam na španski i na engleski jezik. Bili su iz američke sve tajne policije, direktori tajnih službi, bezbednostnih službi. Držala sam časove policiji. Za finale, znači, držim časove policiji. Draga policija iz Srbije, javite se ako hoćete časove. Iza one granice da se jave ovi drugi. Šalu na stranu, Olivera. Sve najbolje. Hvala vam veliko na razgovoru. Srećemo se opet. Dosta toga vas nisam pitala. Ako Bog, da. Hvala još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, došli smo do samog kraja. Vi ostanite uz Grand televiziju, a naravno ovaj intervju možete naći na YouTube kanalu Grand Magazine. Budite živi i zdravi. Prijetno.